Srna u izgubljenom raju. Ispovest. Srna sam u Vasioni, ja sam čulo tuge. Davno, davno, neko je proterao na zemlju sve što je tužno u svima svetovima. I od toga salio moje srce. I od tada ja sam čulo tuge, živim time što iz svih bića i tvari sišem tugu. Po crnu kap tuge spusti u moje srce svako biće čijem mu pristupim. I crna rosa tuge kao tanki potočić struji kroz moje vene. I tamo u mome srcu crna rosa tuge prerađuje se u bledu i plavičastu. Po mome biću razlivena je neka magnetska sila tuge. I sve što je tužno u svetu ona neodoljivo privlači i slaže u mome srcu. Slaže u mome srcu. Zato sam tužnija od svih stvorenja. I imam suze za svačiji bol. Ne smijte mi se, o nasmijani, ja sam zaprepašćena sa znanjem. U ovom tužnom svetu ima bića što se smeju. O prokleti i najprokletiji dar, smejati se u svetu u kome vri tuga, ključa bol, pustoš i smrt. Kakav osuđenički dar, ja se od tuge nikada ne smejem. Kako bih se smejala kada se tako grubi i surovi vi nasmijani. Kad ste tako zli i ružni, a ružni ste od zla, jer samo zlo naruži lepotu zemaljskih i nebeskih stvorova. Sećam se, prisjećam, ova je zemlja nekada bila raj, a ja rajska srna. Ovo sećanje od koga ushićeno posrćem iz radosti u radost, iz besmrtnosti u besmrtnost, iz večnosti u večnost. A sada, mrak je popao sve moje oči, na sve puteve kojima se krećem, polegla je gusta tama. Moje misli kaplju suzama, osjećanja vru tugama. Cijelo moje biće zahvatio neki neugasiji požar tuge. Sve u meni tugom gori, ali nikako da se gori. Ja jadna samo jedno jesam, večna žrtva paljenica na vasionskom žrtveniku tuge. A vasionski žrtvenik tuge je zemlja, siva i umorna, bleda i sumračna planeta. Moje srce je nepristupačno ostrvo u beskrajnom okeanu tuge. Nepristupačno za radost, da li je svako srce nepristupačno ostrvo. Recite vi što srce imate, znate li čime su sve opkoljena vaša srca? Moje sve samim okeanskim ponorima i bezdanima i stalno se davi u njima. Nikako da se izvuče iz njih, da izađe iz njih. Sve čega se dohvati meko je kao voda. Zato su mi oči zamagljene od suza, a srce razriveno od uzdaha. Bolne su mi zenice, jer su mnoge ponoći zanoćile u njima. Sinoć je sunce zašlo u oku mome, a jutro se nije rodilo. Udavilo se u tminama moje tuge. Nešto strašno i jezivo prohodi moje biće. Plaši me sve što je oko mene i iznad mene. O, da bih pobegla od strahota ovoga sveta. A postoji li neki svet bez strahota? Zazidana sa mukom, opijena pelenom, presićena čemerom. Ja usplahirano budim srce svoje od pijanstva tugom, a ono se sve više opija dušu svoju, poplašenu i razjurenu strahotama ovoga sveta. Vičem da mi se vrati, a ona sve bezobzirnije beži od mene, tužne i setne. Srna sam, ali čime? Ne znam. Vidim, ali kako i to ne razumem. Živim, ali šta je to život ne shvatam. Volim, ali šta je to ljubav ne poimam. Patim, ali kako u meni niče, raste i sazreva patnja, to nikako ne razumem. Uopšte, vrlo malo razumem od onoga što je u meni i oko mene. I život i ljubav i patnja, sve to šire i dublje i beskrajnije od moga znanja i razumevanja i shvatanja. Neko me spustio ovaj svet i u moje biće stavio malo razuma. Zato i razume malo od sveta oko sebe i od sveta u sebi. Sve nešto neshvatljivo i neobično gleda na mene i svake stvari, zato se i plašim. A moje krupne oči, da li su zato krupne da bi što više smestile neshvatljivog i obuhvatile neobuhvatljivog i sagledale nesaglednog? Kraj tuge, neko je razlio u meni i obesmrtio i ovekovečio nešto što je veće od osjećanja i jače od misli, nešto što je trajno kao besmrtnost i ogromno kao večnost.
To je instinkt ljubavi, u njemu ima nečeg svemoćnog i neodoljivog. On se razliva kroz sva moja osjećanja, kroz sve moje misli i vlada svecelim mojim bićem kao malo majušno ostrvce. Tako je moje biće, ako njega se beskreno proteže, razliva i preliva, ona zagonetka moje duše, ljubav. Ma kuda krenula po svome biću, svuda naiđem na nju. To je nešto svuda prisutno u meni, ali i najprisnije. U meni ja jesam, ravno jesa ja volim. Ljubavlju jesam ono što jesam. Biti, postojati za mene isto što i voleti, ljubiti. I zar može biti bića bez ljubavi? Za tako biće ne zna moje srnino srce. Ne vređajte ljubav u meni, jer vređate moju jedinu besmrtnost i moju jedinu večnost. A usto moju jedinu besmrtnu i večnu radost, vrednost. Jer šta je vrednost ako ne ono što je besmrtno i večno? A ja sam samo ljubavlju besmrtna i večna. To mi je sve, ja time i osjećam i mislim i gledam i čujem i vidim i znam i živim i besmrtujem. Kad kažem volim, ja time obuhvatam sve svoje besmrtne misli, sva svoja besmrtna osjećanja, sve svoje besmrtne čežnje, sve svoje besmrtne živote. Sa tim, ja sam iznad svih smrti i iznad svih nebića. Ja srna, srebrnasta, srna nežna, srna usplahirana. Kroz jezive urvine i strašilne ponore prolazi ljubav moja ka tebi. Plavo nebo ka tebi, blagi čoveče ka tebi, cvetno dubravo, ka tebi mirisna travo, ka tebi sve dobri i sve nežni. Kroz bezbroj smrti probija se ljubav moja ka tebi. O moja slatka besmrtnosti, zato je tuga moj stalni saputnik. Svaka grubost čitava je smrt za mene. Najviše sam u ovom svetu doživjela grubosti od jednog bića što se zove čovjek. O, ponekad je on smrt za sve moje radosti. Oči moje, gledajte preko njega i iznad njega kao onom sve dobrom i sve nežnom. Dobrota i nežnost, to je život za mene. To besmrtnost, to večnost. Bez dobrote i nežnosti, život je pakao. Osjećajući dobrotu sve dobrog i nežnost sve nežnog, ja sam sva u raju. Nagrane li grubost ljudska na mene, o, to pakao nagrane sa svima svojim strahotama. Zato se plašim čovjeka svakog čovjeka osim dobrog i nežnog. Kraj potoka sam, čije obale resi plavo cveće, a potok je od mojih suza. Raniše me ljudi u srce i mesto krvi potekoše suze. Nežna nebesa, evo vam kazujem svoju tajnu. Mesto krvi u srcu imam suze. U tome je moj život, u tome je moja tajna. Zato plačem za sve tužne, za sve nedužne, za sve ponižene, za sve uvređene, za sve gladne, za sve besprizorne, za sve ucveljene, za sve namučene, za sve ojađene. Moje misli se od tuge brzo zagrcnu i pretvore osjećanje, a osjećanja se izliju u suze. Da, osjećanja su mi beskrajna i suze bezbrojne. I gotovo svako moje osjećanje tuguje i plače, jer čim krene iz mene u svet oko mene, naiđe na poneku grubost ljudsku. O, ima li grubljeg i surovijeg bića od čoveka? Zašto li sam bačen u ovaj svet među ljude? Oh, nekada, davno, davno, kad u svojim gustim i beskrajnim šumama nisam znala za ljude, svet je bio za mene radost i raj. Ja sam svoja rajska raspoloženja i ushićenja radosna tkala između mirisavog cveća i vitkih breza, između pitomih dubrava i plavih nebesa. No moj raj kročio je on, grub, surov i ohol, on, čovek. Zgazio mi cveće, posekao drveće, zamračio nebo. I tako moj raj pretvorio u pakao. O, ne mrzim ja njega zbog toga, već ga žalim. Žalim ga što nema osjećanja za raj. Od toga nema većeg užasa za stvorenje, za ma koje stvorenje. Znate, srna ne može da mrzi. Ona može samo da žali i sažaljeva. Sve uvrede, sve grubosti ona odbija tugom i sažaljenjem. Tuga, to je njena osveta. Tuga praćena sažaljenjem. O ljudi, kako ste surovi i grubi. Čula sam da postoje demoni.
Zar je moguće da su gori od ljudi? Samo jedno molim, samo jedno želim, da ne budem duša u čoveku, osjećanje u čoveku, misao u čoveku. Svaku grubost ljudsku ja doživljujem kao težak udarac po srcu. Od toga se javio tumor na srcu. O, koliko modrice imam na srcu. O, od koliko udaraca. Ah, da, da ja sam u izgubljenom raju. Srna u izgubljenom raju. Oh, smiluj se na mene sve dobri i sve nežni. Gomile modrica, jedna do druge, jedna na drugoj. I tako se napravio tumor na srcu. Oh, spasi me od ljudi, od grubih i zlih ljudi. Time ćeš moj svet pretvoriti u raj i moju tugu u radost. Više od svega što se voli, volim slobodu. Ona se sastoji u dobroti, u nežnosti, u ljubavi. A zlo, a grubost, a mržnja, to je ropstvo najgore vrste. Robujući njima robuje se smrti, a imali od smrti strašnijeg ropstva. U takvo ropstvo odvode ljudi, ti izmišljači i tvorci zla, grubosti i mržnje. A mene poslali u svet, rekli, prorekli, odredili, predodredili, budi tuga i ljubav. Ja svim bićem ispunjujem svoje naznačenje, tugujem i volim. Tugujem kroz ljubav, ljubim kroz tugu, i zar mogu drugačiju u svetu koji je naseljen ljudima? Moj život je u tome okviru, u tome ramu. Sva sam srce, sva oko, sva tuga, sva ljubav. Zato me potresa strah, onaj mili strah za koji zna samo tužna srna. U oholosti svoji ljudi neslute kakva raskošna i čudesna osjećanja nosim u sebi mi srne. Između nas i vas, ljudi, zajpi provalija, te mi ne možemo k vama ni vi k nama. Vi nemate čula za naše svetove, kada bismo mi srne srcem prešli u vas, prešle bismo u pakao. Nekada mi smo bile u raju, vi nam ga ljudi pretvoriste u pakao. Šta su đavoli za vas, to ste vi ljudi za nas. Pričale nam breze, vide smo satanu gde pade s neba na zemlju, pade među ljude i ostade. On, otpadnik neba, objavio je, najprijatnije mi je među ljudima, ja imam svoj raj, to su oni, ljudi. Znam i predosećam, mene očekuje besmrtnost, bolja od ljudske. Za vas ljude tamo u onom svetu postoji pakao, a za nas srne samo raj, jer vi ste ljudi svesno i dobrovoljno izmislili greh, zlo i smrt, pa ste i nas, bez našeg pristanka, povukli u njih svojom pakošću i zlobom, pošto ste imali vlasti na nama. Zato ćete odgovarati za nas, za sve naše muke, nevolje, patnje i smrti. Vi ćete i ispaštati za nas i zbog nas. Slušala sam plavo nebo šaputale crnoj zemlji ovu večnu istinu. Ljudi će na dan suda dati odgovor za sve muke, za sve patnje, za sve nevolje, za sve smrti svih zemaljskih bića i tvari. Sve životinje, sve ptice, sve biljke ustaće i optužit će rod ljudski za sve bolove, za sve uvrede, za sva zla, za sve smrti što mi je pričinio u gordom greholjublju svom. Jer sa rodom ljudskim pred njim i za njim idu greh, smrt i pakao. Kada bih birala među stvorenjima, pre bih izabrala tigra nego čoveka, jer je manje krvožedan od čoveka. Pre bih izabrala lava nego čoveka, jer je manje krvoločan od čoveka. Pre bih izabrala hijenu nego čoveka, jer je manje odvratna od čoveka. Pre bih izabrala risa nego čoveka, jer je manje ljut od čoveka. Pre bih izabrala zmiju nego čoveka, jer je manje lukava od čoveka. Pre bih izabrala svaku čudovište nego čoveka, jer je i najstrašnije čudovište manje strašno od čoveka. O, istinu govorim i srca govorim, jer čovek je izmislio i stvorio greh, smrt i pakao. To je gori od najgorega, čudovišnije i od najčudovišnijega, strašnije i od najstrašnijega u svima svojim svetovima. Načula sam, romorio je potok od suza, ljudi se hvale nekakvom inteligencijom, a ja ih gledam iz njihovih glavnih dela, greha, zla i smrti. I izvodim zaključak, ako se njihova inteligencija sastoji u tome što su izmislili i sazdali greh, zlo i smrt, onda to nije dar, nego prokletstvo. Inteligencija koja živi izražava sebe grehom, zlom i smrću, kazna je Božja.
Velika inteligencija, velika kazna. Mene bi uvredili kada bi mi rekli da sam inteligentna, na ljudski način inteligentna. Ako je takva inteligencija jedina odlika ljudi, onda ja je se ne samo odričem, nego i proklinjem. Kada bi o nje zavisio čak i moj raj i moja besmrtnost, ja bih se za navek odrekla raja i besmrtnosti. Inteligencija bez dobrote je kazna Božja, a velika inteligencija bez velike dobrote je neponošljivo prokletstvo. Sa inteligencijom bez dobrote i nežnosti čovjek je gotov đavo. Slušala sam u nebeskih anđela kada su krila prali u mojim suzama. Đavo je velika inteligencija bez imalo dobrote i ljubavi, a i čovjek je to ako nema dobrote i ljubavi. Čovjek inteligentan, a bez dobrote i samilosti, pakao je za moju nežnu dušu, pakao za moje tužno srce, pakao za moje bezazlene oči, pakao za moje krotko biće, ka jednoj želji duša se propinje, da ne živim ni u ovom, ni u onom svetu kraj čoveka koji je inteligentan, a nema dobrote ni samilosne nežnosti. Samo tako pristajem na besmrtnost i večnost. Ako ne uništi me, Bože, i pretvori u nebiće. U davna vremena pričale su bele srne, zemljom je prošao on, sve blagi i sve milostivi, i zemlju u raj pretvorio. Gde je stao, tu je raj nastao. Na sva biće i na svu tvar iz njega se lila beskrena dobrota i ljubav i nežnost i milost i blagost i mudrost. Po zemlji je hodio i nebo na zemlju svodio. Zvali su ga Isus, o, mi smo u njemu videle da čovjek može biti divan i prekrasan, samo kad je bezgrešan. On je i našom tugom tugovao i sa nama plakao zbog zala što nam ih ljudi počiniše. Bio je sa nama, a protiv tvorevina ljudskih greha, zla i smrti. Voleo je sva stvorenja nežno i samilosno, milovao ih nekom božanskom setom i branio od ljudskog greha, od ljudskog zla, od ljudske smrti. Bio je i zauvek ostao Bog naš, Bog tužnih ucveljenih stvorova, od najmanjeg do najvećih. Samo oni ljudi koji liče na njega, mili su nam. Oni su rod naš i besmrtnost naša i ljubav naša. Duše tih ljudi satkano od njegove dobrote i samilosti i ljubavi i nežnosti i blagosti i pravednosti i mudrosti. Njihova inteligencija božanski mudra, božanski dobra, božanski krotka, božanski samilosna, i oni liče na svetle i svete anđele, jer je velika inteligencija, velika dobrota spojene u jedno i jeste anđeo. Zato naša ljubav sva hita ka Isusu sve blagom, sve dobrom, sve milostivom, sve nežnom. On je Bog naš i besmrtnost naša i večnost naša. Njegovo evanđelje je više naše nego ljudsko, jer u nama više njegove dobrote, njegove ljubavi, njegove nežnosti. On, o blagosloven on u svima srcima i u svima našim svetovima. On, Gospod i Bog naš, o naša slatka uteha u ovom gorkom svetu koji prolazi i naša večna radost u onom besmrtnom svetu koji nailazi.